to TV, danas ćemo igrati FIFA 16, pa hajde da počnemo da ne odgovlačimo. Ja sam već našao protivnika da mi čekam, protivnik čeka po sat, dva, najviše ljudi. Ja sam sad čekao sat vremena. Evo vidite njegov tim, moj loš, ne moram vam ga ni pokaživati. Tu imam Sergio Roberto i sve ostalo. Jednog Evina, on tu dobro igra najbolje. Po meni. Hajde se očitati. Ja ću vam se javiti kada se ovo očita. Ljudi, čekao sam 20 minuta da se očita. I hvala kako očitao ga naša lopta na početku utakmice. Hajde da zvoljašimo. Vrijem sam vežbom. Igrao sam stvarno dobro, sad da vidimo kako ćemo igrati. Vidim da moj loš internet, pošto me koči puno. Moj sigurno nije, mene je do kraja napunjen. Ima 5 trčica. Ja sam u sobu na internet. B. Ajde, brate, pauzujte mu loptom, niste valjda tako slabi. Hanela. Ljudi, prijem sam onako, nisam ni s njima igrao. 0-0, poluvreme, kad čovjek preda meč. Ne znam što mu bi. I samo mene fajn se dođe sad ovo. Ja, dinđe. A nije to puno. Ajde. Al, brate, sudio. Evo, sad ćemo da igramo. Puf. Bacio da. Bravo. A da ovo mi je, bre. Naša. Evo ljudi, naša lopta, ja mislim, ne ide. Jeste ljudi, naša lopta, nisam se zapravo. Opa, vato! Opa! I uzeo mi je ljudi. Wow. Šut! Kakav šut Williamsa! Nije onaj Williamsa šta mislite. Ovo je neki Williams tamo. Ako ste mislili da je Williams onaj Chelsea. Nije. Evo ga. Williams, Corner ljudi. Ajde. Da ga dam. Nijako nije. A tako. Ovo ljudi, 33. minut, produžili 2. To je sigurno neki bug, ljudi. Još mi je ni stekao ni 45 minuta, ni produžili. Još nije 30, 39. Sadzi. Pozdravim. Ću pevati dok ne priđem. A pevat ću još više kada dam gol. Ljudi, kraj prvog poluvremena. Što mislite i ovaj predaj? Ovo poluvreme. Ajde, nema, to nije to. To je to.
čitavu utakmicu. Ajmo bre! Evo nas. Samo ako medem da je smirim. Naš. Što ga baci. Evo ga ljudi, siguran gol. Ljudi, ja mislim da će ovo biti gol. Ljudi! Ljudi! Pa ovo bio budala ovaj Degenke, Burke. Alid mislim, Alid. Ajde bre, smatana. Deca, moja. Ajde brate, pa prođi jedan put loptu. Uzmi mu je. Lijep jedan klizeći. Bravo. Ajde. Klizeći bolno ubio te ja. Ajde klizeći bre. Ajde primi smo gol. Konačno da vi date obič pas. Gledamo ga. Pusti loptu. Aj bre šta je pušća. Ja ćemo produžetke da imam, mene mučno ime. Gledam, šalim se bre. Ja puno volim da igram FIFA. Na Originu mi neće da mi se instalira. Već je FIFA 15. Možda ćemo snimati FIFA 15, možda. Ali to je izašli smo ovdje. To sad da je FIFA 16. Dajmo. Food draft. Ajde ljudi, 80. minut, brate vi nam da date gol. Ni prva ni druga ekipa. Ajde bre, moramo da im damo bre. Neću da im produžetke bre, bolje ovako tamo na penal ću izgubit koji šalje tknula. Tako loše igram penali ljudi. Tako loše. Ćeš igrača uzeti. Ajde daj pas, pa daj pas brate, stisnuo sam. Slabuj mog Neuera. Gledam se bre ljubim. Kakav Neuer. Neka budalot igrač. Igrali se produžetci. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Gledajte me u sljedećem klipu. Like, share, subscribe ako vam se svidio ovaj klip. Ćao ljudi.